taj problem i dalje izražen i mi taj problem ne možemo rešiti tako što ću, ne znam, ja sad pozvati gradonačelnika i zaposli 100 ljudi koji mi dolaze, koji su mi bili, ne znam, u protekli mesec dana. Taj problem ćemo rešiti tako što ćemo, evo, uspeti da u rekordnom roku pripremimo hotel Vranje za prodaju, da iskoristimo sve svoje urgencije, veze, politički uticaj, da iskoristimo, eto, gospodina Stevanovića koji je u Ministarstvu privrede, koji može da ubrza jednostavno te procedure, koje ponekad znaju i bespotrebno da traju veoma dugo, i prodajem hotela Vranje, uspeće 50 naših sugrađana, 100, ne znam koliko sad, to zavisi od novog kupca, da nađe posao, ili tako što će Živinoprodaju pokrenuti proizvodnju, posjeti 70 ili 100 ljudi. To je jednostavno problem koji će, ja verujem, godinama biti sve manje izražen. S druge strane, ja sam juče imao razgovor s jednim privatnikom u Vranje, koji tu u gradu, koji ima problem da nađe radnika, i to za platu koja je to negde 40.000, koja može da ide i do 70-80. Simpu nedostaju radnici u proizvodnji, Jumko ima problem sa radnicima, tako da ne kažem ja sada da svi moraju Simpu ili Jumko, ali jednostavno ljudi moraju da shvate da se ova vlast zaista trudi i ulaže maksimalne napore da stvori uslove za nova radna mesta i za novo zapošljavanje. Sad ne znam, ako je neko u stanju da bira posao, onda nije to moj problem ili problem gradonačelnika, ipak on mora da nađe negde svoje mesto. Tako da, samo eto da još jednom kažem, zaista iskreno verujem da ćemo odgovornim radom uspeti da u narednom periodu taj problem zaista svedemo na jedan minimum. Naravno, tu je i Vranjska Banja gde postoje zaista ozbiljni investitori u ovom trenutku. Pomenuli smo malo pre hotel Vranje, zaboravio sam da kažem da su i za dva objekta u Vranjskoj Banji koja su u sklopu ugostiteljskog preduzeća Vranje urađene procene i tu uskoro očekujemo da bude oglašena prodaja. Još oko procedura imamo nekih, ne problema, nego to jednostavno ide svojim tokom, postoje određene procedure koje moramo ispoštovati, tako da ja očekujem da u naredna dva ili tri meseca i ta dva objekta u Banji budu prodata, i eto, i na taj način ćemo i građanima u Vranjskoj Banji ponuditi nova radna mesta.